Ja sam Nikola Milikić, ja sam doktorant na Fakultetu likovnih umjetnosti i nalazimo se u galeriji Ulus na mojoj drugoj samostalnoj izložbi. Ovdje su izložene slike koje su nastale u protekle dve godine i one su nastale posle mojih studija na fakultetu. I izloženo je 28 slika, one su nekako pripadaju različitim serijama, nisu nastale iz kao namjera da to bude jedna cjelina, ali sam ih naknadno, to jest one su same nekako naknadno legle zajedno. Ova izložba je kao što je i za nekoga ko prvi put ulazi ovdje nekakvo otkriće, tako i za mene ono novost, zato što ja ove slike vidim prvi put u ovom kontekstu. Tako da, ja sam se ukratko bavio fenomenom vremena i pojmom kako se ono, u stvari, kako je prisutno u slici. Tako da, bavio sam se u stvari fragmentima vremena i istraživao sam kako to, šta se desi kada se vreme istrgne, to jest parčenice jednog vremena istrgne iz svog toka. Zato što mi vreme percipiramo kao cjelinu, odnosno kao neku reku, recimo, i kada zagrabite šakom u tu reku, vi imate na svom dlanu malo vode, ona više nije ta reka, nema svoj tok, ima neke druge osobine, i dalje jeste voda, ali tako sam i ove slike percipirao kao neke onako barice u dlanu koje sam ja istrgao iz njihovog konteksta. I one su sad statične. Tako da one ne predstavljaju jedan tok, kao što se vreme inače percipira, nego su one jedan onako mehur ili jedan izdvojen segment. Tako da ono što je meni u stvari bilo zanimljivo je taj fenomen izdvajanja ili čupanja vremena iz tog njegovog regularnog konteksta. A ono što mi je u stvari možda broj jedan je to što sam ja nekako slikajući otkrio da se nama vreme otkriva tek uz pomoć posrednika, jer mi smo uronjeni u tu dimenziju, utiče na naš život na svaki mogući način, nekako smo uronjeni u to, ali ne možemo da ga percipiramo direktno. Tako da sam ja shvatio da su uspomene i sećanja neka vrsta materializacije vremena. Tako da sam ja izdvajao nekakve segmente koji su ovako formalno gledano deo prošlosti, ali ove scene ne pripadaju niti prošlosti, niti sadašnjosti, niti budućnosti. One su se onako tim svojim taloženjem stvorile su jedan simbol. Tako da u tim baricama ili segmentima ili krhotinama nema trajanja, nego postoji samo jedan trenutak. Ono što je zajedničko za sve, u stvari je to da su onako parčići ili krhotine koje mi nosimo uz sebe i polazište jeste nekakav konkretan događaj, ali sam ja nekako slikajući i razmišljajući o fenomenu uspomene shvatio da mene ne interesuje nešto novo, već ponovno otkrivanje starog. Sad, to je onako na prvi pogled možda kontradiktorno, zato što je za umjetnike svojstveno da tragaju uvek za nečim novim, ali je ovo u stvari prizivanje sećanja i prizivanje nečeg poznatog. Tako da je to u suštini jeste otkrivanje. Tako da je, u stvari, to je istraživanje nečega što je tu, ali je zabašureno ili je zatrpano ili je nestalo. I ono što je karakteristično, mislim, ono što odvaja te dvije izložbe je što su to bile 30-ak slika. Svaka od njih je predstavljala, to je bio ovaj akt, ali je svaki bio sam za sebe. I to su bila tela koje su okrenuta, bila od posmatrača. Bila su sleđa ili polusleđa i mislim da je to onako simbolički jako značajan moment za mene, taj trenutak otvaranja. Jer ove slike, čini mi se, svojom kompozicijom, pre svega, ajde sad ako se govori o nekim formalnim stvarima, otvaraju i pozivaju ljude. Tako da je to
Naravno, ni na jednoj ne postoji figura koja je usamljena, tako da za mene to, mislim, na stranu taj formalno-tehnički aspekt, ta, kako da kažem, mentalni iskorak bio možda najvažniji trenutak u mom slikarstvu. Prošle godine ja sam otprilike u ovo vreme imao svoju prvu samostalnu izložbu. Ona je likovno bi moglo da se kaže da je srodno ovome što može da se vidi sada ovde, ali ono što je za mene najveći pomak i iskorak u stvari je to da to je bila izložba aktova. Slike koje su bile izložene prošle godine su nastale na fakultetu. Tako da i ovo kako ima jedan posebnu težinu za mene zato što je ovo nešto što je nastalo potpuno van institucije, u mom ateljeu, u nekom isključivo mom prostoru. I mislim da ta vrsta osame daje nešto što ne može da se postigne jednostavno u radu u grupi. Prva u stvari nagrada koju sam dobio na drugoj godini na fakultetu, to je nagrada za sliku studiju i meni je to bila onako, značila mi je jako puno zato što sam ja inače završio gimnaziju i uopšte nisam iz te umetničke priče u tom trenutku bio i osjećao sam se kao neki outsider, kao da sad nešto tu drugi znaju više od mene. I prirodno sam se nekako, sve mi je to leglo kao da to od uvek radim. Ta klasa u kojoj sam ja slikao je bila fenomenalna, bilo je nas 15, od toga je recimo 10 bilo izuzetnih i još ne znam, petoro onako fenomenalnih. I to iskustvo rada sa kvalitetnim ljudima je bilo nezamenjivo. I ta profesorka koja je predložila u stvari za nagradu mi je to dala kao podstrek, kako je rekla, jer je to što ja slikam nije tako uobičajeno, nije tako često i neka vrsta vetra u leđa za nekoga ko možda neće imati priznanje u budućnosti ili je prepoznala da jednostavno trudi jednostavno te slike koje su bile pred njom zaslužuju tako nešto, ali meni je izuzetno bilo važno u tom trenutku da se to što ja radim prepozna. I nagrada u svakom trenutku ja mislim da znači, ali na samom početku kada čovjek nije, ili je to možda do mene, ali mislim da je u principu tako da kada čovjek nije siguran u sebe, onda mu treba podrška, što je stabilniji, što je u bilo kom poslu, što je više definisao to čime se bavi, nagrade kao neka vrsta podrške ili potvrde su manje važne. Naravno, nisu nevažne, one daju možda nešto drugo, ali za taj, da kažem, interni, intimni onako monolog ili dijalog sa sobom, kako se uzme, su jako važne na samom početku. Jako, u stvari, sam zavoleo da se srećem sa ljudima i da razgovaram, pošto sam ja ove slike video isključivo u kontekstu nekog internog posmatranja ili su to bile posete ateljeu prijatelja. I sad to je jedna grupa ljudi za koju otprilike znam kako razmišljaju. Meni je jako uzbudljivo bilo u stvari da vidim kako se neko ko nema veze sa umetnošću i ko nije iz te priče snalazi. I utisci su izuzetno povoljni i pozitivne. Ljudi su, jako mi je drago, pogotovo na otvaranju je bila ta jedna opuštena atmosfera i ljudi nisu imali nekakav strah ili, pošto čini mi se da je stvorena neka atmosfera, da ljudi pomalo zaziru od toga, ako nisu iz umetničke priče, da imaju nekakav sud, jer kao ne znaju o čemu se radi. Tako da, ja mislim da sam uspeo da napravim nekakav svijet koji nije hermetički zatvoren, ne odbija i poziva na razgovor. Možete da se složite ili ne, ali mislim da je jako važno da postoji ta relaksirana atmosfera bez tenzije. Tako da su utisci izuzetni jer sam u razgovoru sa ljudima u stvari video taj iskreni nalet i doživljaj. Jer obično kad neko ne zna šta da vam kaže o vašem radu, kaže nešto onako neodređeno ili straha nešto onako korektno, a ja sam ovdje video utiske i doživljaje, tako da je meni to
što se prijema tiče najvažnije stvari. Mlađim kolegama bih mogao da poručim ili da kažem da je jako važno da imaju definisan cilj i da znaju kuda bi želeli da odu, jer mi se čini da sam ja jako puno vremena izgubio u tom lutanju ili preispitivanju, što je jako bitno i ključno u stvari, jel? Ne možete odmah znati šta želite, nego je ovo, to je u principu put koji se sam prelazi, ali mi se čini da je savet broj jedan da definišu šta žele i da se pre svega oslone na sebe. Pogotovo ako su umetnici, ako žive ovde, opstanak zavisi isključivo od vas i mislim da ne postoji neko ko gleda sa strane, odnosno ako gleda, onda to čini pasivno, tako da je, mislim, važno da se čovjek pre svega na sebe osnovi.